betonera. Nešto betonira, nešto betonira. Čekaj, ti nisi za kolica za duš? Ja i ovaj dola, on iši. Koliko si ova koja izvrnula do sada? 40 komada. Sad za danas? Pa 80 treba da bude. Dnevno 80? Pa da. 80 peće. Koliko ovih? Pa mi palimo to odmah. Čim dođete? Ja li ova rupa velika? Pa mi pravimo deponiju. Pa mora. A odmah palite to? Pa ne, ne, ne. A tu li se grete ili? Tamo li se grete ili? Pa i... Pečete li pomalo nešto? Pa nego. A malo vince? Vinčerak isto. Ali... Domaćini? Pa hvala Bogu. A koji donosi meso? Pa kupujemo se. Sami? Pa da. A gazda? Pa od gazdu. A od njega? Pa da. Od te gazdu? A? Voli glava. Fiksi? Voli glava. Ali dosta me slikujte na zebavu. Sekada. Pa što te zajebalo? Što? Ti imali želan da vam kažeš, je? Pa on dobri, dobri šef. Da, da će kaže da treba kam je bude 20. Gledaj ga, gledaj. Gledaj. Pa mi svi ti imam, evo. Vlado, još pa te prekoramo. Ja? A? Prekoramo te. Gledaj ga. Koliko pretera kolica on dnevno? Pa je to 300 komada. 300? Pa da. Pa povi. 80 puta 6. Da ste počeli da punite u rupu? Treba 200 vreće. Mogu li ja negdje da sitim dole? Pa pošli na lampu na tamo. Nemoj da se omaknu.